I pozdrav svima, u ovom videu ćemo govoriti o tome šta znači reč čovek. Reč čovek je za početak novijeg datuma i nju smo dobili tako što smo iz stare reč čelovek skinuli slova e i l i dobili reč čovek. A da vidimo šta je označavala ta stara reč. Čelovek može da se podeli na dva dela, na reč čelo i na reč vek. Čelo je oznaka za ljudsko čelo, vek označava večnost. Tako da reč čovek, odnosno čelovek, znači da je to u pitanju čovek koji je okrenut ka večnosti.